Pozdrav svima, ovde su Supreme Nexus, evo igram ponovo Heroja Oluje. Dosta iz Sila igrica, ajde da nastavimo i vidim, tražite još, ajde se, igra, ajde se. I interesantno je, ovde sam primetio, ovde ispod stoji stalno broj, koliko ljudi, ono, evo sad je nestalo, ne stoji baš stalno. Uglavnom, 2000 ljudi samo igra trenutno, tako da i nije veliki broj, jeli, ovih ljudi što igraju ovu alfu, tako da, jeli, za svi koji niste dobili ove invajteve, verujemo, da ćete vratno uskoro dobiti, jer mislim da će povezivati sve više i više ljudi, tako da. Ajde, ovaj, da ne stvarno više krenemo da igramo, uzet ću ovog gutara, njega nisam nikako igrao. Uglavnom support je neki healer, hoće dobiti neku mapu gde mogu nekog da ishealujem. Naći neko ko pravi najveći damage i tići za njim, onako zalepit ću se kolepak, tako da. Pošto bi ne vredi da idem savi, da pokušam da uradim nešto sa dva heala. Ali taj bar dim kako izgleda heroj. Tako da nadam se jeli, da će poslati možda i meni ovaj vajti šta već, ali uglavnom blisti se ovaj progres, tako da ne gubite sad ništa. Mislim sad svi koji bi upali, ono, igrali bi, ne znam, 5 dana bez prestanka i onda bi os malo smorilo i ono izađe igrica, ne znam, u open beta ili šta već i obrišem se sve, tako da ovo je samo čisto da se proba, ne bi trebalo da se patite više ovog da se cimate. Možete vidjeti, eto i kod mene sve što vas zanima, tako da kad izađe igrica u open beta sigurno ćemo možda igrati zajedno ako bude kako mogu neki custom i nešto. Da se nadam da će mi naći partiju što pre, napočnemo. Da im baš šta mu radi ovaj ulti. Igrao sam onog Tyriela što sam igrao sa Mikijem i otključao sam i ovaj drugi ovaj heroic ability, evo i ovde imamo ovaj dva, tako da i talenti se kasnije dosta odjučavaju, možete birati između 3-4, tako da onako izbor heroja je dosta veći nego što sam ja u početku smatrao. Mi će samo ono imate dva skilla nešto potrebiti, međutim stvarno može heroj biti dosta onako unikatan i možete ga buildati na različite načine. Tako da i nisu možda ovi talenti toliko loše ideje. Pogotovo možda ovako kad imate iz pet ovih opcija da izaberete jedno, onda baš može imati dosta prednosti, možda da ubace još po jedan za svaki. Ovaj na kraju poslednji, ne pojačavam toliko možda ability koliko dobijate na primjer ovo da se jednom vratite u život, jeli da se zaštite svi prijatelji za 20% neki shield loviju, tako da dosta utjecaja mogu imati onako. Pa možda čak i bolje upgradeovati na ulti ako vam zatreba, na primjer, napadi vas brzo, dobijete taj level i ajde ja da uzem, da se oživim, da spasim bazu, da mi ne unište ili tako nešto. Ponovo sa vranama, onaj rudnik mi još nijednom nije ispao. Znači ima neki rudnik, svi mi to govore, kažu rudnik je jako zanimljiv, međutim meni rudnik nije ispao nijednom. Videli ste, svaku partiju sam snimio i jedan jedini put mi nije došao ovaj rudnik, malo sam se razočarao, koliko mi je već. Pa ima jedno sigurno 10 partija, ja mislim, a rudnik nijednom da mi ispade, sramato stvarno. Mada ovdje dalje pokušat ću malo da im da heala, pa sam sa igrače, zle sreće i sudbine. Hajde ćemo uspjeti nešto da uradimo. Malo učitavanje ide sporije, ali prošli put sećate se one partije kad je učitavalo 15 minuta, sad je definitivno brže, tako da neću puno se žalim. Evo ga. Hoću rudnik, onaj bar jednom da probam, ono neće da mi da. Holy Light i Chris Strange, ovaj veći range. Kad pokupim onaj globus, više mi se mana vraća. Ajde, bolje uzmemo range na spell. Ovo je heal. Ovo heal je u liniji, ovo je dobar heal. Znači treba pogoditi. Ja, neki mali damage, glupost. Samo radi pasiv. Kad umrem imam neki kao, ostavim neki duh i onda healujem prijatelje, šta već. Ko ima najveći damage? Ova dere, nju sam zapamtio. Najbolji hero u igri. Ima samo nju da pratim. Ona je najjača. Ja sam izašao, otkrio naš položaj, ja kakav sam glup. Ja, trebao sam da ga stanujem. Baš sam usrao, mada mali mi je range na ovo sranje, jako. Treba bukvalno da uđem u čoveka. E, sad sam te uvatio. E, sad sam te uvatio, sad si uhvaćen. First blood smo uzeli, izdobio nešto puno za first blood, nisam primetio, možda neki experience malo veći, ja? Dobili smo 500, valjda. Mislim da je bilo 500. E sad je ova otišla dole, idem i ja. Vjerojatno će da gankuje ovoga. Ja, viš da sam. Ubili bi ga da sam ja došao na vreme. Ne mogu da im uđe u bazu, ne mogu. Ajde ovdje na healama. Ima neki cilj, ovdje su opet malo health. Ovo mi je jako glupalo malo, da li ima neka opcija da se upali taj
Gameplay, basic attack, da se upališ, all replays, damage, nema. Pošto heroj kad ubije jednog kripa stane, neće više da srađuje. Uhala, healujem lepo. A ovo bi trebalo pravi neki damage na prijateljima. A pravi! A, još bi bilo nelogično da prođe ovo kroz neprijatelja da mu nema free damage, tako da. Aj, stani baš malo glup. Što mora da uđeš u čoveka da bi ga stano. Ej, mane mi nestane, bacim dva heala, ovdje pala mane. Basic attack, restore mana, može. Uhu, gankuju nas, beži! Dobra, neće nas ubiti, nema i damage. Kog treba da napadnem? Će ovaj da gankuje ili šta će, šta radiš tu? Gleda ona, neće ti se bori. Vrati malo mane, ništa drugo. Uhu, hvatio ga. Da je ovo prana ona, ja idem da uhvatim. Drži ga sad, sad je stano, ne, hvališ. Like trick together, ajde da smo. Uzeli, jesmo. Dobri smo, sad sam skonto napokon šta se radi, treba ovaj vrani da se uzimi. Ovo je dobro što mu basic je tako i vraća i manu, baš ima mana problema. Udri ga, lemaj ga, ne daj mu. Ali je jak. Bilo ono može da privuče, ima onu kuku, jao da, neće da me zajebe da me navuče. Na tanak led. Eno ga navukao onoga, mora da ga healujem sad. Na healo sam sebe, pa dobro, još bolje. Kako se govedo niđe healujem sa igrača. A što ona stoji i ne radi ništa, to mi nije jasno. Šta pokušao ona da uradi? O, tu je jedan. Pa si mišljio da te nisam vidio, a vidio sam te ja. Može bolje ovog da bijemo, ovi možda ima manje. Ajde, udri ga, udri ga. Bravo, im sad spasam ovo. Je li umrlo ono, nisam stoji tu kulira like. Da, ona je nevidljiva, jao da. I have knocks the target back. Ajde, uzet ćemo i to. Ona je nevidljiva, ja sam utripao, gledaj ga, prš. Sad mogu da ih ugurnem u tim, to je dobro, možda i ovaj hero ipak nije toliko loš, možda sam ja hejtao malo više. Sam ostao ovdje sama, to nije dobro nikako. Gurnut ću ovo pa palim. Oni što se brzo penju na ove mounte. Za sekund danem. Šta mi je i pinguju ovdje? Neki kamp. Opa i fontanica, sad ću da popijem vode. Na izvoru. Op. Dobro, može s konja da se popije vode, pametno. Da popijem ovo. Vode na izvoru. Pa mali damage pravi bezike, tako ima. Šta mi pinguje sad? Ovdje se koljiva i ja brzo. Drž ga, drž ga, ne daj kravi, ne daj kravi dide, ne daj kravi! Gotova je krava, nemoj spasa, iš. Ajde uzmem ovu ranu. Drži ovog, drži ovog, drži ovog. Oterao sam ga za malo da ga spasem, ali nisam. Dobro sam uradio. Uzeli ga. Imao minut neki bonus, ovo ne znam koji tačno. Ona moj pingle. Ovdje nešto da uzmemo, ajde. Uhu, neki pauk ogromni. Ajde, može pauk. Boss? Gurao sam ga tamo. Nije nešto jako. Može i jest. Ajde, healam ovdje. Što mene udario, toliko ljudi. Ja sam dobar. O, talenat.
I Kali, da te rosim, onaj drugi je jedan bolji, ovaj neki loš. Uglavnom kad bacim na nekog saigrača ne mogu gubiti, samo ne znam koliko sekundi. 3 sekunde. I dobijem moment speeda 20%. Evo sad smo dobili ovog da radi za nas, a ovi nam idu vamo ruši kule. O, ruši sve, jao. Ovi me pojao, šta je ovo? Pusti me! Vidi ga, vidi ga. Drž ga sad, drž ga sad. Jao, ovo je nešto se pretvara onog robota. Drž ga sad. Aj neki sta nešto, jao, jao. Ne znam gdje će imati mane. Odgurno sam ih, se zajebao malo. A da ne bi imao li ubiti, nema sila. Bože, ali gdje mi prave. I ovo bubu isto. Mada oni gori guri tako da bi mi trebali. Ne da se vraćaju sad. A ovi pobegoše, jao. A ovi gore gledaj, ušao u bazu kod njih skroz. Trebali smo ih držati još malo ovdje. Ima kupiramo pažnju. Nema zini, ja se rekolim šta mi vredi. Ovi su došli skroz do baze. Deals damage around your hero, reducing coming up. Ma, ovo ćemo. Pravimo neki AOE damage. Tako stojimo njima non stop. Idemo, juriš! Za grand! Ovaj lik frak. Ja ne mogu ga ubiti, da li najjači kao njih? Kako se zove, Stitches? XP contribution. Ja, mene su navukli, ja ne vidio, nisam healuj se brzo. Uhuhuhu, jao, ajde ovo kravo, sad ćeš zavi kravo. Ja ću zavit svog boga kravo. Ono, gledati je nekoga krenu da ubiju. Bacio sam ulti bez veze. Ajde ubite ga, ajde ubite ga. Bravo, bravo, ću ja sad umrim. Neću da vrsa. Ne mogu kulu da stanujem, nemam. U stvari bolje sam udarao ovo. Bacio sam ni lide na ulti, tako da mu ne znam da li poginu na kraju. Poginu je, ali dobro. Ja sam dao sve od sebe, čak sam i ulti bacio. Moje fontane je jako lako biti. Ej, srušite ovo. Dobivam veliki experience kad se ovo sruši, mada sad ne... Ju, koliki je, ovo na konju. Gotov sam, ja sam mrtav, ja sam zaginu. Sad kad me vuče tamo, jaa. A čekaj, šta sad mogu da radim? Oho, pa kao, još sam živ, a? Ništa, sam im smetam. Dok ovi uzimaju od dole, može bolje da sam bio otišao. Sljedeći put ću da slušam, ipak sam support. Uspjet ću da uzmu ovu ranu. Neće, stiže, aj ja, sad će da ga podere. Jao, jao. Nisu se fokusirali lepo, trebali su jednog lika stano da udaraju. Sad tri lika imaju pa malo helta skinutog. I ga stići. Ne, ovo su uzeli. Jel nama neko, a dvojica su mrtva, ne vredio. I ovo smo pukli. Ajde uzim ovaj kamp. Moći ja to sam? No, ali ću moći. Pravim ovaj damage da izluđim u njih. Dobro, ona healu i mene, ona duplove, tako da neki koristi od toga. A ne možda ne prijeti da se baci na pre damage, ne može. Da, sad zove, ovamo, ajde. Možda ovi dodatni creepovi stvarno puno znače. Mada eto opet ne možda bude jedan lead jungler, moraju svi da dođu. Tako da nema junglera. Ovi ruše dole kolje. Ovi su uzeli bossa ovoga, a? Jeste, ovo je boss. Dajte ga stanujem, mada i ne vredi da ga stanujem, svako neće bežati. Ajde, stanovat ćemo. E, ovog ću da... E, ti si gotov. Ne! Ju! Ju! Ju!
Drži kravu, ja nisam stano. Kako da healam, ajde ovdje, ovdje će doleti. Jesu ubili onoga? Što ima malo healta, nisam vidio da mu bacim ulti. Jao, nema žulti na mene, jao, sam se ispalio, jao. Jao, ajde, ba da pomognemo. Uspio sam da na healam pre isteka vremena. Imam veći cooldown nekad sam pullao healta, ajde, više će se healovati, ne sam zvali da umrem ovako. Uzeli su još jednu obranu sad. Uspjeti ovaj moji da urade nešto. Ubit će ovo krava. Daj uskoristi neki ulti nešto. Ja ne možu toliko healta pobegne. Daj još jednu. Ne, gotov je, nema sila da stigne. Kako je ovo neki put, šta je ovo? Sad kako nađe, ja ne znam. Našlo šta je ovo, u žbunu. Ali ispala glupa, sad se ubili. Ajde im gore, tamo neki boss, ali jesno, ajde boss, sad ubijem, treba nam boss. Mada, jovi uzimaju, a da, neće bliš staviti toga, to je samo za vision. Ne, ne healujem ovdje. Ovaj knock-up pravi dosta i glupe stvari, koji što pomaže, tako da morat ću i za njih da budem kad je knock-upao. Jel' ovog vi, a? Ajde ga healam. Jaaa, stani da te bacim nazad. Ču, uzbio da ubijem ovoga, ne znam što ga vijem kad je jači. Ej, sad se pretvario, gotovo je. Onog sam gurno, mada onog sam bacio sam u ulti i sve ga vratio i ništa. Nema mana, ili ima mana za heal? Juh, kako sam spadao, ubit će ovoga. Nemam za ga healan. Nemam, stvarno, nisam imao mane. Ja rado bih te na healo, ja. Trebam mane za heal. Pa sam i ovu utero. Nisu se nadali tome. Mada ovom ne mogu stvarno pomoći. Nema mane više. Nema se igramo. Što možemo sad uradimo? Se ovdje spawnala vrana? Nije. Gorena sa gornje strane. Juš, šta je creep ova? Ja ne mogu očistiti, nema sila. Damage ništa. Dobro pravi ima ovaj damage insati u njih. Ne stavi na gomilu. Dobro, brzo smo očistili relativno. Aha, spolno se vrana, brzo na vrani. Ne, već se kolju. I ne možu heal da bacim. Sad sam ga navato, nemam spasa. Joj, ne stanuje sad. Hoće da me ubije, ne mogu da ga oteram nikako. Gle ga opet, koji cigan. Dobre. Onda kako je samo jedan lik umro? On dva su umrlo. Da odbranim ovo. Dobre, da pomognemo ovdje prvo.
Nema mane više. Ima fontanica, ajde popijem malo. Vode se izvora. Sad se kolje ovde negde. Šta ima ovde kampa ovaj? A sad će poginuti tu. Dobro, dvojica su mrtva, mada će stignu za koliko, za 7 sekundi. Opa, ubili su je, bravo. Sad će da nahilam sve. Iš, sad kad me puluje, jao. Evo ga, evo ga, ajde da. Oj, dostavi me, vidi ga kako me ne voli. Aj, kada će heal, kada će heal, kada će heal, neće heal. No, revivi mene, valjda ovi ubiju nekoga. Iš, iš od mene, iš od mene, iš, mrš, mrš. Evo, brate, nema mane, evo ga stiže ili da najde pomogne malo, daj da udarim nekoga, vrati malo mane. Ovo je, ko je ovo? Evo malo healta za sve. Ne, sad ću da umri. Ubi neću, ček, ček. Ne, mane, dio mane, sad bi skilo ovde, darmar bi napravio, ne vredi bolj da bežim, a? Ako gre neko na ovom, ću ga stanovati, jedino to još mogu. A ga, olešiše, ju glupo. Daj, udario sam ga, udrigao još jednom, jao! Nije nikakvog damage-a, jao. Dobio sam talenta, šta sam dobio? E, a samo ove shieldove i gluposti ne mogu ulti da unapredim. Da dam si ima shield ili da se spawnujem kad sam umrem, bolje se spawnujem, a? Nije mi zove bolje. Pošto su sad timeri nenormalni. Mada ova partija stvarno dugo traje, već 18 minuta. Šta je ovo ovde dole, ja se srušiš. Ovo su dvojica mrtva, ovi gure, da. Moram da ubijem ovoga. Na pobegao nije. Ubiveni. Diže ih još. Ne ješ pobeći džaviti. Kako da ga spase nikako? Aj možemo ja i ovaj, možemo, možemo i to. To njega bijemo, a oni slabiji, ha? Ovaj kad se pretvori u ovo sranje dobije novi health bar. Gde on nesto? Otiš iza njih. Stanite gure nazad. A kakva vaša timska igra. A gde ste sad da gubimo, gle? Ne, ne vredi, sad ću ja da umrem i da se kurčim. Kao idu slovi sve. Ne, aj bar ćemo se vratiti u život, jel možemo? Sorry, ček, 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 ček. Evo ima healove koji je, ovo isti heroj. Mama se vraća, da, da, automatski se aktivira. Pukimo je cooldown. Ne, ja sam ne piš. Ja smo ispali glupi sad, tačnije i ja što sam bio. Evo, ovaj crko nam idu. Ne srušimo. Moći ja to sam. Nisam sigurno slabo damage-a imam. Mada se dobro healama idu.
Kako smara igrati ove supporte, nemojte nikad igrati supporte. Ova igrica definitivno nije isplati. Čak on i ne treba support, damage je sve što vam treba. Izgubit ću 5 minuta na rušenje ovog jednog kampa. Još nemam ni mane, gledajte manu, gledaj manu. Naravno, bar sam sponovo ovaj. Kud sad idemo? Na nekom mrtvom nije niko. Uf, ovi guriju s bossem od gore, sad mi treba na sredinu možda gurnemo. Da bi bilo pametno. Drugi jedan, ju, nema nikog. Šta je ovo? Mada ovi tamo backdooruju, sad bi mi mogli ovde. Da napravimo razliku. Ovi samo navlači, dobre. Ko će pre srušiti milioni? Izgleda oni. Ovo ako uleti daće mu ulti svoj. Onda mu neće nešto puno pomoći. U stvari ova će dvojih. Možemo i ovaj da deremo. Dobro, otero sam ih. Možda su ovi imamo izginuli, a? Odrali su ih, eto, backdoor. Ništa od backdoora. Vidi ovi, vidi ovi, održi je sad, jedno, možemo biti. Ma stiću, stiću te, neš mi pomoći. Aaaa, ne, sranje. Ova juri, dok će da juri, ne znam. Dobro, pobijem ovaj creeper. Dobro, očistio sam ceo wave, begam. Ceo i ovde konju, a? Sad kad im stignu, jao, kad im stigne konjica. Jesmo uzeli, jesmo uzeli smo pticu. Ne! Ne! Drž ga. Daj moje spelovi ništa damage-a ne pravi, smo gubili jasno. Dobre, begam nazad. Moj spel nikada ne napravi damage. Ma će me pustiti ova, neće. Iš. Vidi me, a ciganka. Pasite me, vidi što su me ostavili kod cigana. Gledaj, gledaj što beži sam. Vidi što su me ostavili. Kaki su osmoradovi od sa igrača. Mada ova mene vija, ne vija bazu svoju. Još vi je. Ne! Stani ciganko, stani, sad ćete vidjeti, ćete da smrti. Ali sam već umro, ali opet ćete vidjeti. Udri, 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 udri govedu. To. I jao, ne dam ti. Jao, vidi šta nisu radili, opet su izginuli. Jao, kako su izginuli koga upani, jao. Ostavili su me kuci, opet sam se spawnao odmah, dobro. Jao, koliko ih je mrtvo dvoje, kod njih jedna, tako da sad ako gurno mi ide, poduvali smo. I upravo to rade. Bravo, bravo. Ima neki kam da se uzme. Uzete sve, a? Mogu da healom creepujemo ovo ekstra. K'o se ovdje bije? Stižem drugari, stižem! Stižem drugovi!
Kog ćemo da ubijemo? Imaš ult i on beži. Ja, oni ne zna šta radimo i ult. Ovo je beši ima stan, ima ulti stan, ali ostalo sam toga ne ništa. Ćemo pobedimo, ćemo pobedimo, ajde pobedimo, ne možemo pobedimo. Koliko je mrtvo? Trojih je mrtvo, možemo pobedimo, ajde pobedimo. Ne, sad ja moram begam. Ju šta rade ove kule, ju beži, beži, jo vidim ruši bazu. Tada će oni da pobedi, imaju bossa, kud pre nisam vidio. Neće uspjeti. Ne, gde si paš? Smo pobedili, to! A čekaj, kako smo pobedili? I su ovi srušili? A ovim je srušeno, samo kako, ne znam. Kako im je ovo srušeno, valjda neko napravi damage neki. Iz daleka ili šta već. Nisam vidio da smo rušili tamo išta. Al dobro, pobedili smo. Oterao sam bossa u zadnji trenutak. Spas sam partiju, nema šta. Malo sam se smorio, realno samo healovi neki, ništa pametno. Dobio sam drugi level na heroji, dobio sam novi herojke. Da im baš koji imaju drugi herojka bili ti, baš da im sad dobio od rewardova, ništa. Stats. Up, des, play. De, hero info, heroic abilities. Drugi je, deals area damage and stuns enemies. Ovo, pa ovo je mnogo bolje. Ovo je mnogo bolje, beskoristan ulti. Realno niko neće nas i da se učekamo i basite ulti, već on će bežat nazad i preživjet će, tako da. Ovo je mnogo bolje. O, s ovim ulti je možno da se uradi, s ovim nikako. Tako da, eto, to je to bilo. O, za ovaj epizod odigrali smo sve ove heroje, jeli, koji imamo u ovoj nedeljnoj rotaciji. Sad ja mislim da je sredom ova rotacija, tako da, jeli, sačekat ćemo sledeću. Kad ćemo moći da igramo, jeli, nove heroje, do tad. Ništa, sejte, ovaj, trpljivo i mnogi tražu da se igrajte igre ili da na SN igre ili da na igre ćemo ili da na ne verite ništa, tako da, ovaj, eto, ima dosta zanimljivih heroja, ovaj nju bi volio da probam, izgleda mi, ovaj, zanimljivo, ovog nećemo više nikad. I ovaj Stitches nije loš, tako da ima dosta dobrih heroja, sad nisam baš sve probao, ali ovo ovaj, možda kupim, vidio sam da je jeftina nešto, 2000 golda košta, tako da mislim da imam toliko. Ovo je Rengar, Rengar? Dobro, dobro, ima dosta, realno, kako je tek izašla igrica, to jest nije još ni izašla, tek je u Alfa, imaju sasvim dovoljan broj. I ovog murloka da probamo, a bubu, ništa. To je to za ovu epizodu, hvala puno što ste pratili, vidimo se sledeće, pozdrav!